gledalci, dobroveče. Vreme nije tako ni loše napolju. Sneg je padao, sad rominjala neka kiša, sad se smirilo, sad je sve u redu. I dobro je da je naš gost došao pre ovog nevremena zapravo i da je sve u redu. Ja sam strahovao kako će proći, ali on poznaje ovaj put dobro od Beograda do Vršca. Vreme je za ovu emisiju, dakle 20 časova ili 8:15, otvoreni studio svakog dana kad neko ima šta dobro da kaže i da izjavi i da poruči našim gledalcima. Dakle, mi otvaramo studio. Vi ste videli u najavi, 2 dana već ide najava, da je gost večeras gospodin koji je ovde do mene, s leve strane, evo sad ćete ga i videti, tamo je pisalo. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine, odakle ste vi? Odakle sam? Da. Odakle sam pošao u svet? Pošao sam u svet iz Vršca, a rođen sam u Leskovcu. Eto, to je vrlo interesantno vaše. Zato što mi je otac bio vojno lice, dok je on je živ, na sreću i sada. Znači, on je i sad vojno lice. Ja ga zovem svaki dan poštovanje pukovniče. Da. A vama sam ovde napisao da ste general. Jeste zaista general ili... Pa ja mislim da ovde reč o mom prijatelju koji vodi emisiju, pa je zbog toga najveći navijač. Ja jesam vaš navijač. U mojoj vojnoj karijeri, jer sećam se jednom tekstu koji je pisao Vršac čeka svog generala i nije mi to izašlo nikad iz uma, ali u svakom slučaju ja sam profesor doktor Svetozar Radišić, pukovnik u penziji. Nisam penzionisan. Nije penzionisan. Ja sam očekivao da ću večeras od vas, dragi moj gospodine pukovniče, dobiti na poklon knjigu pesama za decu. Jer znam da vam je to jedna od najinteresantnijih knjiga koje ste napisali u vašem pisačkom opusu, a niste mi je doneli. Pesme za decu su napisane, one nisu ukoričene. Vrlo brzo će biti. Treba da hoće, ima puno objavljenih pesama za decu. To bi bilo najlepše što sam uradio u životu, da sam uspeo da ostanem sa poezijom, onako kako sam maštao još onih godina kada smo se družili i ovde imali gimnazijade i takmičili se u poeziji, pobeđivali i gubili na tim takmičenjima. To su bila najlepša vremena kada smo mi zaista verovali u bolju budućnost. Znači, mi govorimo sad negde 1965. do 68. Samo vi razotkrivajte datume. Kada sam otišao u Vojnu akademiju. Dakle, do tada sam mislio da ću biti pesnik, a onda sam otišao u Vojnu akademiju. Tamo sam neke stvari naučio, između ostalog sam naučio i to da neće biti mnogo vremena za pesme i da život nije tako poetičan. Naravno, u međuvremenu jesam imao dosta uspeha, posebno sa dečijom poezijom. Recimo, dosta pesama su pevali ansambl Kolibri, ansambl RTS-a, jedna dečija pesma nas je predstavljala na onom takmičenju evropskom, ne znam kako se zove, valjda Mladost Evrope, nešto slično. Da, sve je to neka dečija Eurovizija. Svoje vremeno, pa onda bilo je dečjih pesama koji su bilo po festivalima osvajala ta prva mesta i tako dalje. Znači, bila je dečija. Ja sam ovaj uvod morao da napravim čisto ovako, da mog prijatelja, jer smo zaista prijatelji, poštovani gledalci, doktora, pukovnika Svetozara Radišića predstavim na najneobičniji način. Oni koji će ga sutra ili koji su ga večeras već sretali u gradu ili će ga sutra videti, imaće utisak da sreću svog sugrađanina koji gotovo da je uvek ovde, a zapravo ne živi ovde. On živi i radi u Beogradu.
i tamo stvara ova dela i nedela po kojima je poznat i zbog kojih ga vi zapravo poznajete kao da je ovde. Često se pojavljuje, dakle, u novinama, na televizijama, skoro je imao jednu prepunu salu, onako, ja sam gledao, da li je to bilo u Domu vojske ili na Kolačevom univerzitetu? Ne, bilo je na Mašincu. Na Mašincu, da. Pred negde 1000. To je bilo pred negde 1000 ljudi, on je promovisao svoju najnoviju knjigu, pričao je tamo o neobičnim svojim otkrićima i zaista je bilo zanimljivo gledati samo te izveštaje sa tih njegovih. Jeste, da, meni je bilo zanimljivo. O nedelima naročito. Bilo je zanimljivo koliko je ljudi zapravo došlo, koliko je zainteresovano van sale ostalo i koliko je nas drugih zainteresovanih i njegovih prijatelja i poznanika i onih koje ne zna, zapravo običnih ljudi, za to čime se on bavi i čemu je posvetio veliki deo svog naučno-istraživačkog života i rada. Samo ću da vam pročitam, ja sam od prošle godine našao jednu ovakvu reportažu u novinama o njemu, koja nosi naslov Zaludi pa vladaj. I gde je naš večerašnji gost, doktor Svetozar Radišić, pukovnik, piše otprilike: moderni stratezi su još od kraja Drugog svetskog rata počeli da uvode nove načine vojevanja. Tako je prestalo razmišljanje o pokoravanju protivnika običnom fizičkom silom, već decenijama se razvijaju veoma ozbiljni naučni projekti za nešto sasvim drugo. A za to nešto sasvim drugo, on je svoje vreme nama pričao kad je gostovao predno 2-3 godine u ovom istom studiju, da to nešto sasvim drugo je uticaj nekih sila na koru velikog mozga, gde se neki strahoviti efekti događaju i tako dalje. To će on sad bolje da objasni, nama Vrščanima pogotovo, i novi vid ratovanja po njemu podrazumeva uticaj na koru velikog mozga, to je ovo što sam vam rekao, i zove se neokortikalni rat. Autor, znači gospodin Radišić, koji se od nas najviše bavio tom temom, je vojni analitičar, koga javnost još pamti kao nekadašnjeg portparola Vojske Jugoslavije, je li tako? Da. Jeste vi bili prvi portparol ili drugi? Ja sam bio jedini portparol. A jedan jedini? Zašto kažem? Zato što su portparoli pre mene obično u svoju funkciju bili portparoli, bili su načelnici recimo uprave za informisanje ili za moral, i onda su se pojavljali u javnosti i kao portparoli, ali jedini čovjek koji je bio samo portparol i ništa drugo sam ja bio. Znači, i tu funkciju je imala samo Vojska Jugoslavije. Jugoslovenska narodna armija je, znači, imala portparole uz tu dužnost, rekao sam kao... Da, i obično su to bili novinari... A posle mene više nije bilo portparola... Posle vas potop. Znači, posle mene je završeno sa Vojskom Srbije i Crne Gore, i ova sadašnja vojska povremeno ima neku ličnost koja se pojavljuje u ulozi portparola, ali zvanično ne postoji nijedna funkcija portparola. Dobro, a šta ste vi kao portparol imali za zadatak? Samo odnos s javnošću ili je i nešto drugo iza scene? Pa u principu je moj zadatak bio da upoznam građane naše države sa funkcionisanjem vojske, znači sa svim onim što su hteli da saznaju o vojsci, što znači o tome kako smo mi opremljeni, kako smo organizovani, s kojim budžetom raspolažemo, koje su nam namere, ciljevi. A kako ste dolazili do tih informacija kad su one bile i povedljive?
da se nešto razumemo, vojska nema ništa, posebno ta vojska u kojoj sam ja bio u tom periodu, vojska Jugoslavije nije imala razloga ništa da krije. Dakle, mi smo već došli u onu fazu o kojoj su govorili ljudi tek posle nas. Znači, govorimo o nove vlasti koja stalno govori o transparentnosti. Mi smo bili već transparentni iz prostog razloga što smo imali pre toga ulogu da branimo državu i mi smo to radili onako kako smo znali i umeli, sa onim s čime smo raspolagali i nismo imali čega da se stidimo. Znači, prosto smo već pripadali jednoj vojsci koja nije pripadala novoj vlasti, što je jako zanimljivo jer se to događa i sad vojsci, da ona još uvijek nije usvojena, nije na pravi način povezana ni sa državom, ni sa narodom, a mi smo baš bili u toj neugodnoj situaciji da se završilo raspadanje Jugoslovenske narodne armije, imali smo vojsku Jugoslavije, tako smo se mi zvali, i ta vojska je neke ciljeve već ostvarivala, u nekim sukobima učestvovala, bila je u onoj najnezgodnijoj, valjda u poslednje vreme, bici koja se zvala agresija na SRJ, znači glavna snaga. Mi smo tada raspolagali sa nekim sredstvima i određenim brojem ljudi, to uradili kako smo znali i umeli i imali smo razloga da budemo ponosni na to kako smo to uradili. Zato mislim da je naša ta otvorenost, namerno, ja se grozim reći transparentnost, što mislim da je ono prosto, to bolje bi bilo reći prozirnost. Znači, prosto je prozirno koliko su ovi ljudi transparentni, a pritom ne govore istinu i stalno je prikrivaju i ne odgovaraju im istina. Istina je bila da smo mi tada najbolje što smo znali, sa onim čime smo raspolagali, ostvarili neki zadatak, ne Bog zna koliko dobro, jer nismo ni mogli protiv tako moćne sile kako je bilo naspram nas. Mi smo zapravo, ono što sam ja napisao u nekim svojim tekstovima, stali na crtu najopasnijem u istoriji neprijatelju, najmoćnijim snagama. Znači, ta snaga je mogla da se poredi samo sa moći Turske 1389. godine ili recimo Nemačke ili Austro-Ugarske, znači ono kada su nas napadali mnogo moćnije od nas i mi smo sada imali najmoćniju snagu na planeti naspram sebe. Izašli smo iz tog boja tako što su se svi čudili kako je moguće da sačuvamo toliko ljudi i toliko tehnike. Nekome je to izgledalo i kao pobjeda, pa su tako se ponašali. Ja lično mislim da u ratu nema pobjednika i mislim, mi svakako nismo pobedili, ali i oni koji su načinili toliko zločina, pre svega time što su napali tako malu zemlju, tako mali narod, tako malobrojan narod sa tako velikom moći, nikako se nisu proslavili na ovom prostoru. Mislim da su oni sebi povukli jedan veliki minus koji može samo da se skraćuje. Znači oni nikad, ako bude istorije, ako bude budućnosti, neće imati šanse da dokažu da su bili u pravu što su napali narod, a pritom su rekli da su to uradili iz dva cilja. Jedan je zato što je taj narod pogrešno izabrao predsjednika, a drugo što je bila humanitarna katastrofa na Kosovu i Metohiji, jer ni jedno ni drugo nije istina. Znači, taj narod je izabrao predsjednika kakvog je izabrao, to je njegovo da bira, u demokratiji je to dozvoljeno, ne može niko da kaže da nije bila demokratska procedura, a drugo je humanitarnost isto veliki problem bio, tada je bilo 30 humanitarnih organizacija na Kosovu i Metohiji, da su oni uradili svoj posao, stranih humanitarnih organizacija, da su oni uradili svoj posao, ne bi bilo humanitarne katastrofe, a pošto su se oni, a i danas se igraju sa tim Kosovom i Metohijom, pošto su se poigrali tada sa nama i sa našim narodom, mislim da mi dalje ostajemo u istoj priči. Dakle, ono što sam govorio kao portparol Vojske Jugoslavije, da su nečasno odradili jednu fazu koja im neće služiti nikad na čast. Znači, da
da nas napadnu, oni su u istoj priči ostali, doživljavaju taj sukob sa nama kao nastavak rata, jer se tako ponašaju. Ti koji su nas napali hoće da Kosovo i Metohiju nam otmu, znači da praktično sve ono što smo mi sa njima potpisali, što je izgledalo kao sporazum, i one rezolucije koje su oni napisali, a mi potpisali, znači nismo mi ih sastavili, oni nisu ispoštovali. To njihovo nepoštovanje međunarodnog prava, taj njihov odnos prema stvarnosti je zaista problematičan i mislim da će on koštati i njih kao što košta nas. Znači, kad govorim njih, onda govorim pre svega o velikom bratu. Ja moram da kažem da ja inače ne smatram da su nas napale Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Francuska, Nemačka, Španija i tako dalje. Znači nisu nas napale članice NATO-a, nego nas je napao NATO, a to je jedna privatna vojska u rukama megakapitalista, znači vojska koja pripada praktično najmoćnijim ljudima na planeti, odnosno onima koji raspolažu sa najvećim kapitalom. Tako da mi ovde imamo problema ne sa Amerikancima, Britancima, nekim narodima na planeti, nego imamo problema sa megakapitalistima koji su naumili da radi svojih interesa ostvare to da se odvoji Kosovo i Metohija iz našeg sastava i pritom će to biti samo ostvarivanje njihovog interesa. Naravno, tamo je NATO baza. O toj NATO bazi na Balkanu, verujte da sam pisao još 1993. godine u prvom tekstu novinarskom. Ja nisam mislio da ću biti novinar, nisam ni želeo da budem novinar, ali sam napisao tekst Bačena mreža na Srbiju. U prvom mom novinarskom tekstu je pisalo da će NATO doći na Kosovo i Metohiju, a tada su ovde samo fingirali NATO i to tamo negde u Republici Srpskoj Krajini, gde su bili sakriveni pod perjem, tako da kažem, Ujedinjenih nacija kao UNPROFOR. Onda su se poigrali sa nama i opet pred nama svima su odigrali jednu predstavu gde su samo skinuli plave berete i stavili SMB i pretvorili su u NATO od Ujedinjenih nacija. Mi smo svedoci svi te farse, sve te igre. Mi smo u toj igri, nažalost, još uvek i dalje, kao jedan prognan narod za koji se potrudio veliki brat da ga dotera do ovde, da mi sad razmišljamo šta ćemo i sa ostatkom Srbije, dakle, da li će njegov naum biti da nam posle Kosova i Metohije još nešto deli, oduzima, da li će uticati na dalju regionalizaciju, da li će u regionalizaciji dalje pojačavati granice unutar srpskog nacionalnog bića, jer ono što se dogodilo osim progona ovde je na našu nesreću srpskog naroda, granica na Drini, to je jedna od retkih granica na planeti koja deli jedan narod na dva dela. Ajde da ne bi to... Dobro, ja sam to pomno slušao, da, pomno sam slušao i prosto ne mogu da verujem da smo mi, znači, pred tom silom, takvom kakvom smo je i mi shvatili i kako ste je vi objasnili zapravo, da smo mi uopšte i stajali, ali ako ste vi mnogo ranije ukazivali, razobličavali tu predstavu koju su oni nama napravili, znači vi ste praktično u nekom predskazanju znali šta će se dogoditi, zašto nismo mi iskoristili ono što ste vi, rekao bih, precizno objasnili u vašim knjigama, neokorteralni rat, satana se više ne krije, skriveno misaono oružje, rat protiv svih, magija u neokortikalnom ratu i tako dalje i tako dalje. Znači, da li je to bio baš tako savršen rat i zloupotrebljeno sve ono od njihove strane na što ste vi već ukazivali i aludirali, ili je to bilo malo izmenjeno? Prvo da se razumemo,
ja sam knjige počeo da pišem baš u tom obliku knjiga negde 1994. godine pa na ovamo, 1924. pa na ovamo. Pre toga sam bio na funkcijama na kojima sam mogao da ukazujem na ovo što se sve dogodilo i to sam i radio. Nisam samo ja to radio. Postojali su timovi i to sjajni timovi eksperata za strategije i doktrine i ja sam u jednom od tih timova bio još recimo 1988. godine kada sam pisao tekstove za generala Kadijevića, saveznog sekretara za narodnu odbranu, znači bio sam u tom timu eksperata i mi smo već tada, a naravno posebno ljudi koji su se bavili teorijom u to vreme, jer mi smo znači, praktično koristeći znanja naših naučnika iz teorije ratne veštine, poput recimo tada potpukovnika Dozeta, Dušana, znali šta je strategija posrednog nastupanja i tačno smo znali kako će izgledati ta procedura ratovanja na ovom prostoru. Znači, mi smo ukazivali na to i zaista je bilo mnogo njih koji su saznali šta će se sve dogoditi, jer se to najlakše saznaje tako što se čita teorija ratovanja. Dakle, mi iz teorije ratovanja saznajemo šta će pisati u strategijama. A onda smo čitali i strategije. To se zovu strategije i doktrine u opticaju. Tako da, recimo, 1988. godine mi smo već znali doktrine u opticaju u kojima je tačno pisalo šta će se preduzimati protiv onih država koje ne žele da sarađuju. Znači, već je pisalo, na primjer, u pravilu kopnene vojske FM 105 1993. godine, 14. juna izašao taj pravilnik. To je u stvari strategija upotrebe snaga Sjedinjenih Američkih Država. U njoj je tačno već pisalo da su, na primjer, komandanti njihovih jedinica u situaciji da imaju pravo da lažu. Dakle, oni imaju pravo da kreiraju istinu na prostoru koji im je dodeljen. Prvi put da neko napiše u doktrinarno pravila tako nešto se dogodilo tada, jer koji je izučavao teoriju ratne veštine, on zna da je još Churchill tamo negde krajem Drugog svjetskog rata generalu Risu dao odrešene ruke da napravi Tevistok institut i da se formira Hollywood i da preko Hollywooda i tog instituta se radi na ispiranju mozga i da se mozgova ljudi i da se praktično napravi imperija uma, kako je on to zvao. I znači već od tada je rađeno na drugoj vrsti ratova koja je neprestano prisutna. Znači, mi smo sad ovde čak i oni koji se ne razumeju u teoriju ratovanja i koji gotovo ništa ne razumeju u odbrani država, o sistemu odbrane, već ukapirali da postoje recimo informatički rat, informacijni rat, medijski rat, da se ono što se događa na televiziji, da to je prepuno neistine, da ljudi ovde, vi svaki dan gledate ljude u skupštini koji govore o lažima, znači oni neprestano pričaju jedni drugima da lažu, optužuju jedne druge za laži. Znači, oni su sebe uspeli da amnestiraju od odgovornosti za laž. Oni su to uradili kroz zakone, ali oni imaju pravo da lažu. Znači, što najveći biser njih štiti njihov imunitet, što je isto jedan od bisera. Dakle, vi izaberete sebi vlast i mislite da će vas ona negde voditi i da ona ima nameru da brine o vama, a ta vlast se recimo posle nekoliko meseci izuradi dotle da počne da donosi zakone koji su protivnarodni. Na primer, Srbiji imaju belu kugu,
a oporezovane su pelene u Srbiji. Dečja roba. Znači, i dečja roba je najskuplja. Prosto je neko se poigrava sa sopstvenim narodom. Dakle, mislim da ima mnogo toga. A sad kad kažem medijski rat, onda vi vidite da se to događa između televizijskih kuća. Pa onda vidite da je jako važno ko je dobio nacionalnu frekvenciju. Pa onda primetite da su dobili, recimo, neki 5 televizijskih kuća nacionalne frekvencije, a pritom da nijedna ne deluje nacionalno. Znači, ne znate koje nacije, kojoj naciji pripadaju te nacionalne frekvencije. A onda kad zagrebete iza toga, onda vi u stvari vidite da je, na primjer, u Srbiji nemate šanse ni da pomisli neko da je jedna od tih nacionalnih frekvencija srpska. Znači, da je sigurno da nijedna nije srpska iz prostog razloga što se nacionalisti, ja to govorim zato što znam da je reč nacionalista nije negativna reč, nego pozitivna reč. Znači, neko ko je nacionalista, on voli svoj narod, a isto tako dopušta da svako voli svoj narod i prirodno mu je da čovek voli svoje dete više od deteta komšije. Dakle, prosto jedan prirodan odnos je ugrađen u nacionalizam. I sad vi, recimo, dođete u situaciju da vam preko medija ispričaju priču da je patriotizam negativan, da je rodoljublje negativno, da je biti nacionalista negativno, i onda razmišljate o toj priči kako je moguće da ti na 5 nacionalnih frekvencija ne možeš ni jednog Srbina da čuješ, odnosno ja sam čak predlagao, ovo govorim zato što sam to napisao, znači ne samo što govorim to i ovako gde god imam prilike na tribinama, promocijama i tako dalje, ja sam tražio da imamo u Srbiji bar jedan srpski kanal, pa ne moramo mi biti pametni, znači ne traži se od nas Srba da mi budemo pametni. Mi treba da budemo to što jesmo. Ali da imamo pravo negde na nekoj televiziji da govorimo ono što mislimo. Dakle, da govorimo recimo o svojim nedaćama, da govorimo o svojim problemima, da govorimo o tome, na primer, da ljudi u Skupštini donose zakone koji nam ne odgovaraju. Da kažemo to. Na primer, da je prošle godine za malo usvojen zakon o ličnim kartama u kojima su hteli da ugrade mikročipove, a da pritom 99,9% stanovništva uopšte ne zna šta su to mikročipovi. Znači, ne zna šta je nanotehnologija, ne zna koje su mogućnosti nanotehnologije, ne zna koje su mogućnosti zloupotrebe, ne zna da je moguće, recimo, kada jednom potpišete to da vam lična karta nosi mikročip, da ste vi za sva vremena potpisali da bude mikročip u ličnoj karti, a da o njemu ništa ne znate. Dakle, da ne znate da taj mikročip može da već sada, taj savremeni mikročipovi mogu da pohrane u sebi toliko podataka da može kompletna enciklopedija Britanika da stane unutra, a pritom vam traže i biometrijske podatke, što znači da kad vam neko ukrade te podatke, znači na neki način uspe da ih otuđi, onda ste vi završili sa svojom ličnošću, jer se oni mogu zloupotrebiti na svakom mestu, znači kao da ste vi tamo prisutni. Ako neko klonira te podatke ili zbog javnosti, zbog toga da bi uprostio, kažem, ako fotokopira. Znači, ako na neki način napravi neku kopiju onoga, vi ste izgubili svoj identitet, izgubili ste svoju privatnost, izgubili ste svoje dostojanstvo i konačno izgubili ste slobodu. Dakle, naša vlast odlučuje o takvim stvarima, mi takav mandat nismo dali, znači oni bi morali da kad donose one zakone koje gledamo svaki dan na televiziji, kad ih donose,